Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli u emisiju Reakcija naroda. Dobro veče. Dobro veče. Večera sa nama Vera. Vera, večera smo u emisiji Reakcija naroda na kanalu Media Group 011. Vera, večerašnja tema razgovora i glavna vest, metro. Velelepno zdanje i korisno za narod, kao što govori za Beograd na vodi, tako je rekao. To već pričaju ne znam koliko godina, ali ne pričaju, na primjer, ja sam se odmah setila problema fekalija, kanalizacije u okolini Beograda, čak i u samom Beogradu je problem, znači u Zemun Polju, Borči i tako dalje. Stalno obećavaju kako će to da srede, sad ne znam tačno da li je to Ovča, da će srediti krajem ove godine ili sledeće godine, a dotle fekalije plivaju i nije rešen taj problem, još i u drugim mestima za koje ja sad ne mogu tačno da znam. Znači, nije taj rešen problem, a priča o metrou, o tim velikim zdanjima i tako dalje. Kao da je to narodu nešto mnogo važno. Ja mislim da je važnije rešavanje njihovih egzistencijalnih problema, kao što su te komunalni, kao što su komunalni problemi. Znači, ne to. Ja sam se odmah na to toga setila. Verujem. Ali evo sad upućen je javni poziv i da stručnjaci i građani svoje primedbe za metro iznesu do 24. septembra. Da li ovo sad što vi govorite večeras ovde bi moglo da uđe u primedbu? Da, da, to bi trebalo da uđe u primedbu. Baš to. Da se rešava možda pitanje kanalizacije. Da, da, ti problemi, još neki drugi možda. Pa tek onda metro. Putevi, ove rupe, ima ih koliko puteva koji trebaju da se izgrade ovde u samom Beogradu, negde na periferiji gde su te rupe i šta, zna se kakvi su ti putevi, to bi trebalo prvo rešiti, pa onda pitanje metroa. Tako, znači. To bi trebalo da bude možda neki red po vama. Pa da, da, pa prvo trebaju građani da se zadovolje, da žive kako treba. Metro koriste manjina, mislim, koji su ovde, ali ljudi žive u okolini, moraju da žive normalno, da imaju vodu, pijaču, da se ne meša sa fekalijama, kao nasip, na primjer, na Adi, kao tamo isto gde prave te, zajedno prave dekanalizacija blizu ovih, kako se kaže, tih uređaja, kolektora koji proizvode vodu za piće. Naprimjer, to je isto veliki problem. Tako da ima puno tih problema koji su mnogo važni, ja mislim, od metroa. Od investicije u metro. Da, da, da. I, da, to. To su i velike investicije. Hvala vam puno. Molim. Večera sa nama Vlada, Vladom, u okviru emisije Reakcija naroda. Diskutujemo glavne vesti danas na N1 metro. Metro. Na metro smo čekali skoro već četiri decenije i nema mnogo poverenja kad je u pitanju takva vest da će bilo šta da se pokrene sa mrtve tačke. Vlado, ali evo ono što je aktualno, danas je upućen i javni poziv da stručnjaci i građani svoje primedbe na plan koji je iznet o metrou iznesu do 24. septembra. Jer od tog datuma se intenzivno, punom parom kreće u izgradnju metroa. Gde se puni, gde puni? Pa eto, to je neko pranje para, još jedno pranje para. Naš tigar, Srbija koja je ekonomski tigar na Balkanu i u regionu, sad će to da pokaže ne samo građevinama, hiljadama građevina po Beogradu, već je izgradnju metroa da nešto. E sad, odakle, ko će to da finansira, o tome ne bih mnogo da pričam. Vlado, hvala vam. Ljubo,
skrenuo mi dobro namerno pažnju i Bog te mazao ekonomski tigar. Upravo si čovjek. Pa ne da se da finansiramo metro, nego još jedan ima pravimo rezervni. I ima da potpomažemo Svjetsku banku. Dok ona dođe na red Svjetska banka posle drugog metroa, bit ćemo čopor azijskih tigrova. Ljubo, evo pitanje za vas. Imam ja jedno pitanje za tebe. Ali ako mogu ja prvo da postavim. Ne, nije vis. Kako ću mi ja trošim toliki kapital kao ekonomski tigrić? Kako ti meni kaže? Ali evo pitanje, Ljubo. Evo, upućen je javni poziv do 24. septembra da stručnjaci i građani iznesu primedbe na plan metroa i sve što je izneto. A da li ćete vi, evo, recimo, izneti neku primedbu? Pa ja nemam uopšte primedbu. Ja pozdravljam, recimo, domišljastost ovih projektanata i tih koji odlučuju da bude jedna od, kako sam ja gledao ovaj plan, jedna od ovih raskrsnica, prekretnica, kako god hoćeš, na Beogradu na vodi. To bude moderno naselje. Bude lepo da bi metro i stanica dole. Da možda se digni cena kvadrata stana, pa da se što pre, ko su mi ekonomski tigrovi, otplati ili isplati taj trošak, pa ti koliko sam čuo, 300 miliona, mislim. Tako da je, pozdravljam me. Ja ću pošaljem pozdravno pismo umnim ljudima. Na kraju krajeva, izvini, molim te, imam poverenje u njih, to sve stručnjaci, ekonomisti. Ali evo, sad su pozvani i građani i stručnjaci. Ma, građani nemaju veze, stručnjaci vode posao. Ali evo, i vi ste pozvani kao građani da učestvujete. Ma, nemam veze, ja samo mogu da komentarišem. U pitanju metroa. Šta, ako je plan pre 10 godina bio 2 milijarde, pa onda 4 milijarde, 6 milijarde za taj metro iz. Ja očekujem da to bude mnogo bolji projekat nego pre 10 godina. Na kraju krajeva smo izvini, molim ti mi ekran, kako da se tigrovi, tako? Da. Nismo master, nego tigrovi. Tigrovi smo, ne. Šta imam ja sada da komentarišem ljude koji... Nemoj da si ne ozbiljno, Miroslav, izvini mi. To su ozbiljni ljudi, bre, od integriteta koji tako rade. Sti, ej, metro na vodi, bre, odlužujemo u Evropu. Pa to je nasilje za ekonomski tigrovi. Pa još dole stanica, ej. Jeva, pa ti... I kao stanovnik metroa za vodu spustiš se dole ispod zemlje, ako bude bio ispod zemlje metro, neće biti leteći. I onda odeš recimo u novo naselje na Makišu, se pravi tamo da se izvorište vode. Popiješ čistu vodu, pa opet uđeš po to metru i dom. Pa da, od nigde do negde, i onda se vratiš kući sa balončetom čiste vode. Šta ja sad tu da pričam, bre? Treba pričam. Pa to je, bre, najbolji vis koji sam čuo. I šta ja mislim o tebi? Ko sam ja da mislim? Ja sam medicinski fenomen. Ja nemam mozak, bre. 70 kusur godina ide po svetu bez mozga. Ljubo, hvala vam puno. Hvala tebi od po vremenu. Dragi gledalci, to je bilo sve za emisiju Reakcije naroda. Hvala vam na pažnji.